Filip Car saopštio konačnu odluku. Ovim odgovorom šokirao sve gledaoce. Ivan Marinković podsjetio je Filipa Cara na obećanje koje je dao, a ticalo se njegovih odnosa sa devojkama u Beloj kući. Da li si spreman da ispoštuješ samog sebe i ostaneš sa jednom devojkom i da to ne bude turbulentna veza? Pitao je Ivan Cara. Spreman sam da ostanem sa jednom devojkom. Eto sad sam trenutno sa Milicom. Ako bude sve u redu, ostaću sa njom. Ne znam šta da napravim. Ne mogu da budem prvo mesto. Mene to nikada nije u suštini ni zanimalo. Rekao je Car. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.